Ja sam davnih dana radio u ludnici. Ja sam video takve umobolnike. Ja sam bio laborant koji ih je svakodnevno ispitivao, uzimao materijale za analize. Meni je poznata ta dijagnoza. Srbija nikada u svojoj istoriji nije imala takvog umobolnika na čelu ili na bilo kojoj drugoj državnoj funkciji. Njegova dijagnoza bi se mogla nazvati patološko laganje. Pazite, imate laganje, veće laganje, najveće laganje i patološko laganje. Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u 15. izdanje prvog srpskog političkog špageti Istina, dobar, loš, zao. Moje ime je Nenad Kulačin i verovatno delim sa vama veliko oduševljenje zbog činjenice da mi u ovoj emisiji nismo imali posla sa umobolnicima nikada. Tako, Marko? A računaš svog kolegu? I sebe. I sebe. I sebe. Potpuno si promašio. Promašio, da. I, dragi gledalci, neću vam ostati dužan svoje prijatelje. Ja sam Marko Vidojković, ko što Kulačin lepo sebe predstavi. Ja sam naučio među vremenu. A ovaj gospodin što je ovo sve rekao... Aleksić iz Novog ja Sada. Ja to svi znamo, pa svi možemo budemo psi. Iz Novog Sada. Da, iz Novog Sada, iz nekog ekološkog pokreta. Pa najbliže je valjda ovu kovinu, ja mislim. Dobro, i šta... Lažov i Vučić, nadgradnja Vučića. Ne, lepo si ga lažljiv, našao. Počeo si gledaš tešnju, najlažljiviji, si počeo da gledaš. Komparacija, znaš, od lažljiviji, najlažljiviji... Vučić. Eto. Trump i Vučić. Prvi put u novijoj istoriji YouTube kanala dobro. Desilo se da predsednik, premijer Srbije, Aleksandar Vučić, bude blokiran. I to 20 sati. Zamisli... Koga je blokirao? Blokirala ga je neka ta Google agencija. Google ga je blokirao. Nije Google. Nema, Google je vlasnik YouTube-a. Da, ali neka agencija koja štiti neka autorska prava blokirala ga je zbog izjave Vokeru. DLZ izražava ovom prilikom protest. Ja ovom budalu ne gledam nama... nikad. Znači, šta, ne znam ne šta je priča. Ne može nama niko da blokira premijere. Ne mi ne bi imali materijal za emisiju. A tema njegove izjave bio je gospodin Voker. Sad ćemo mi da od YouTube-a što to puštamo. Sad ćemo da vidimo. Ajde. Je li moguće da ti čoveče koji si nam govorio da si neutralan i objektivan se danas zalažeš za Veliku Albaniju? Još kažeš da imaš rešenje kako da se to provede. Je li nam to opet pretiš? Sa kojih sad pozicija? Nemoj više da nam pretiš. Nemoj više ni ti Vokeru ni bilo ko drugi da nam pretiš. Niti si ti tako jak, niti smo mi tako mali i slabi. Kao što je nekad bio slučaj. Ti provaljuješ sledeću stvar. Da on govori jedno, blebeće svojim glupim ustima jedno, a pokazuje nešto drugo. Daćemo vam sve što imamo. I tebi, samo da ja i tebi, ostanem... I Vokeru, i ja radim sa svima vama. I sa Vokerom, i sa Tačijem, i sa Haradinajem. I samo to, a sad moram nešto drugo da blebećem zato što me gledaju ovi od Đuke Molera obožavaoci. Ali sve vam dajem. To on daje tako. A, to je on. Onako kada pobedi ono, a? Znači, ovo je blokirano. Bilo je blokirano 20 sati. Zbog neukusa, zašto je odvratno. Njega treba blokirati, zato što svaki put kad se pojavi odvratan, razumeš? Tako da to bi verovatno ima neka kategorija. Njegova briljantna spoljna politika... Čekaj, treba da prokomentarišemo i Vokera. A možeš da slobodno. Pa šta kažemo o Vokeru? Osim pa da radi sa Vučićem. Ne, nama je Voker zanimljiv. Čekaj, treba da počnemo, volimo ne. Vokera, zato što se kao Vučić dere na njega. Ma ne to, nego je zanimljivo da ga je blokirao neko. Ko sme njega da blokira? Google, brate. Pa Google. Voker. Voker, e. Pa ovaj kaže, nemoj da mi pretiš. Dobro. Jesmo jaki. E, ali njegova briljantna politika povodom odluke francuskog suda da se Sremoš Haradinaj ne isporuči Srbiji donela je prvi rezultat. I to u Beogradu. A ja sam mislio da ćeš misliti na pobedu makarona ma na izbore. Ma ne, makarona ne. Čeka 90 dana da prizna izbore, dobro. Da prođe onih 90 dana. E sada, da je Francuska uzvratila istom merom kao Srbija i da je zabranila svojim nekim ljudima da putuju u Srbiju 90 dana, najpoznatiji živi francuski filozof Bernard-Henri Lévy ne bi došao u Srbiju. Ostao bi bez dezerta. Ostao bi bez dezerta, eto. Sa se rovi. Ça c'est l'origine. Après, get out of Belgrade. Čovjek koji vam ovdje govori podržava imperializam. Kaže podržava studente, političare.
Ja sam video na internetu, a video sam i na ovom slinku, da je reč o jednom profesionalnom primaču torte u glavu. Nekoliko puta je primio tortu. Znači, neko je pozvao ove naše komunjare i rekao im, slušajte momci, akcija, večeras akcija, kakva, šta? Dolazi Levi. Dolazi Levi. Bio je za bombardovanje. Pazi, kad se proučava lik i deo ovog, inače antipatičnog, jednog pravi onako jedan antipatični dripac, tatin sin, težak milione, zahvaljujući, dakle, tati, i neko ko je pričao da je, ne znam, Ali Izetbegović de Gaulle, dakle, a Slobo mu je za sve bio kriv, naš mili Slobo. Znaš, kad neko priča, razumeš o tome kako je trebalo ukloniti Miloševića još početku 90-ih svih sredstva, ja ne mogu s tim da se ne složim, razumeš. E sad, problem je što to priča ovaka baraba i u potpuno drugom kontekstu. Tako da, to šta, meni žao malo Gorana Markovića, on ipak naš najbolji reditelj. Dobio malo torte i on. Malo se, znaš, setno se. Malo setno. Ali, a dobro, levo mi je ovo peta torta, šesta, sedma. Levi pije torte svaki put kada uđe u kafanu, to je su bilo koju zemlju. I pritom, znaš, pošto se nešto, čitao sam neke trivije da on mnogo voli da priča o svojoj kosi, kako je genijalna. Počet ću ja da ako sad dobio belci, šećer za kosu. Belci što ima gotivnu kosu. E, i onda su mu ono napenalili. To je on, brate, mogu ti reći, vrlo stoički. Stoički je nastavio da priča. I on sa tom tortom na glavi, ta kosa stvarno izgleda spektakularno. Ali ume da uzvrati, svijedo kako... To je moja šauma. Kako je krenuo sa ovim sakom da se šiba tamo, znaš. A iz Kojevci svaka čast, bravo, kad biste imali herca, gađate tortama, lupam Vulina na konferenciji za novinare, kako bi to bilo spektakularno. Meni samo malo smeta što, na primjer, Šredera nisu dočekali ovako. Dobro, Šreder ulazi u arenu, bilo 20.000 SNS-ovaca, ljutih, gladnih, sendviči, nerader, znaš, ne treba se tu zezati mnogo. Ali Vulinove konferencije za novinare... Tipujem onako bez veze, pošto je Vulin jedan pokret socijalista. Barem krempita neka ili šampita. Dakle, lažni socijalista iz SPA centra. Da. Krempitom, šampitom, nešto mekano. Šam ne mora ni da mu se baci u glavu, ne ovako u usta da mu se ona i onu facu. I tako nešto, dragi Skojevci. Znači, pustite Adlerala, razmišljajte. Nemojte mi da razmišljamo, mi smo umudovici. Mi ne možemo budemo u Skoju nikako. Mi možda budemo ono, treći pozivci. Ono, ne, ne možemo ni to. Ja sam oslobođen vojske. Kad smo već kod vojske, konačno se pojavio predsjednik, ali ovaj odlazeći, ovaj što ide. Ovo što si rekao kada me ga više nećeš puštati. Da, ali vidi, nije nam čestitao Uskrs, nije nam čestitao ni dan rada, ali nam je čestitao dan pobjede, bio je na toj vežbi Čelik 2017. Čestitao nam je Čelik. Pozdravio je vojsku, prošetao je, analizirao vežbu, došetao sa svojim naslednikom, sedeo sa njim, aplaudirao, gledao sve i onda... S kojim naslednikom? Sa Vučićem? Pa sa Vučićem. Mislio sam da si na Sina, mislio sam da na Radomira Mikulića. Ne, sa političkim naslednikom. Pa ne, budi ispravo. Znači, dali su mu čak i da nešto kaže novinarima, ali nema potrebe to da slušamo, jer onako ćemo svi da zaboravimo uskoro da je bio predsjednik. Ja, spremio si neki spot. Ali onda nije bilo premijera posle toga. Nestao premijer i predsjednik je krenuo da ga traži. Potraži me. Presrećiš ga sekund pre kraja. Dragi gledalci, molim vas, izbavite me iz ove emisije. Znači, dok ulečim prave narodnjačke spotove. Ko ti je ovaj autor što se čuje u pozadini? Čekaj, ne znam, znam da je Južni vetar. Ali ti nađi, pa ti si čovječ ali čekaj, pa zar nije? Pa čekaj, nisam ništa mogu ni da vidim i da čujem, brate, tvoje muzike. Pa nije, ali vidi, mislim, on čovjek je Šumadinac, on voli taj melos, nije on... Pazi, izvini, čekaj, Južni vetar je... Nije Šumadija, ako idemo samo geografski. Pa znam, ali voli taj melos, on je čovjek, naš, južnije. Domaćin, naš, ono. Treba si neko, dobro, nema veze, ovaj ti je prilog bio popun i višak. Ali drago mi je traži. Da sam vidio još jednom Tomu pre njegovog odlaska u političko groblje. Do. Na ovoj vežbi smo vidjeli mnogo toga, ali nismo vidjeli migove koje nam je Putin obećao, besplatno do duše, za onih 185 miliona evra. Ali, ipak... Putin je poslao migove i to 9. 9 migova. 9 migova. A tih 9 migova je dočekalo 6 Vulina. Tako da... Šta si ti jeo juče, čoveč, pa kad spremo emisiju, da baš da vidimo. Kako 9 migova? Ali ajde, posle vojske je došao red malo i na policiju.
Ima, policija je... Pazi šta pričaš, čoveče. Da. Ja radim za policiju, inače. A pazi, dobiju si novog šefa, izgleda. Stvarno? Pa da. Znaš ovo što je bila fora ovo sa ovim Zvezdanom Jovanovićem, što se javio, pisao pismo ministru da mu je sina neko prepadao, pa ovo, pa ono, pa levo, desno. Jel platio taj drznik? Jeste, suspendovan. Suspenzovan je odmah. Ali sve to dovelo do toga da poslanik Demokratske stranke Balša Božović traži smenu. Ministra. Zvezdan Jovanović, ubica premijera Srbije Zorana Đinđića, u pismu upućenom Nebojši Stefanoviću, ministru policije, u dva navrata srpsku policiju naziva besnim psima. Nebojša Stefanović je bacio ljagu na srpsku uniformu time što se dodvoravao Zvezdanu Jovanoviću. Nebojša Stefanović više ne može da bude ministar policije zato što nije odbranio čast srpskog policajca. Osim ovog galamdžije, treba pratiti, ovo je dobar slučaj za srpsku policiju, zato što i za ovaj policijski sindikat koji štrajkuje, jer ovo u suštini njima ide na ruku. Vidi se da je vlast u sprezi sa ubicama i sa njihovim sinovima, dakle postoje neki privilegovani sinovi, i to ne privilegovani od strane pandura, nego od strane policijskog ili državnog vrha. Tako da, kogod da štrajkuje u policiji, evo sad još jedan razlog zašto im se profesija... U krajnjoj liniji zaštite kolegu svog. Zašto im se profesija sve ove godine unižava i zašto ih narodi ne gleda, zašto ih narod ne gleda kao svoju zaštitu i kao svoju pomoć, nego ih gledaju kao svoje, dakle, neprijatelje. I šta se desilo međuvremenu? Nije ministar taj koji je skupio petlju i pojavio se... Ovo je sitna riba brez njega. Pa znam, ali znaš, poslao je vremenku. A samo da kažem, vremenka nije nešto pežurativno. Vremenka je osoba koja najavljuje vremensku prognozu. Tako da nije. E pa, sada je ona državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova i ona je skupila petlju umjesto ministra i pojavila se na televiziji Pink i rekla je Balša Božović... Pa pričao sam im pre, misle da je reč o RTS-u. Bila je vremenka na RTS-u. RTS-u, a sad se pojavila kao državni sekretar na Pinku da... Državni sekretar čega? U Ministarstvu unutrašnjih poslova. Uji, čoveče! Pa eto, ti to samo može ovako. Kakav hajp. Šta je bitno? Ona je rekla, Balša Božović je ološ, predstavnik stranke koja je štitila Darka Šarića, trgovca narkoticima, glavnog investitora u vreme DS-a koji je ubio stotinu naše dece. Taj ološ od Balše Božovića traži da kršimo zakon. A onda je dodala još i ovo. Bila sam u pravu kada sam pre dva dana rekla da je Balša Božović lažov i da treba da se izvini građanima Srbije za laži koje je izgovorio. Tri dana bestidno laže. Samo da bi zaradio neki politički poen. Sramno. Nemoralno. E kako mu se sela, Čekaj, stani. Šta ti nije jasno? Ne, pa nije mi jasno prvo šta on sramno laže. Šta laže tačno? Da Zvezdan Jovanović nije ubio... Da nije pisao. Da. Pa šta ako nije? Šta ako ona u pravu? Pa, a šta ako se naša emisija zove? Zezam se, bre! Šta ako se naša emisija zove dobar loš? Jasno je da je reč. Šta si rekao, čija je ovo žena? Baneta Ivkovića. Baneta Ivkovića, da li se sećate tog lika, dragi gledaoci? Pa šta drugo da očekuješ od supruge? Baneta, je sećaš Baneta Ivkovića, sebi uvijek priča o trećem licu. Trećem licu, da. Trećete Baneta Ivkovića. Da, da. Ovo je ono, jedan Bane Ivković se neće... Ali čekaj, da li ovo primjeren govor jedne državne sekretarke? Jeste, jeste, za ovu vlast može i govor. Ovo je stoka, brate, na vlasti. A šta misliš da se mi zovemo dobar loš ološ? A? Dobar loš ološ da se zovemo, sam mislio. To kad nas budu izbacili sa ove televizije, pa moramo odemo na neku drugu, onda moramo menjamo ime. Pa ćemo biti... Pa zovemo nju da nam bude gost. Dobar loš ološ. Stvarno, brad, naš, ipak je dama. Dobro, ajde, u redu. Ipak je dama, nemoj biti Skot. Ajde, imamo nekoga ko nije dama, ali ko je mali. Jel može? Neko ko nije dama, ali je mali, neće više biti... Mira Marković. Neće više... Taj mali više neće biti gradonačelnik, to i nije neka vest, ali je vest da se pred kraj mandata setio. Pred kraj mandata se Marko on setio da čuje glas građana. To mu je jako bitno, ali ja mislim se mali kasno setio. Meni je veoma važno da čujem ono što građani imaju da kažu. I dao sam naloge gradskom arhitekti gospodinu Foliću koliko već sutra se vidi sa tim ljudima. Dakle, baš me briga i za planove i za ideje da se grade neke stambene zgrade. Važno mi je ono što građani kažu.
Si vidio? Znaš kao, to je posjećan Alan Ford. Kad god kažeš gradskih deta Folić, razumeš, to ti kao kad nekog nazvovu u crtonu filmu Kvarnić. Tako da, znaš, ko da slušam neki vic. A mali, znači to kad će mali da zglajzne, sve zavisi od ovoga Sarumana i njegove ideje kad treba da budu beogradski na izbori i kog će Duta izvaditi na tim izborima stavi, kao ovaj, svoga Duta. Tako da, što se malog tiče i njegovog brbljanja na televiziji, to mi ništa ne zanima, razumeš? Ono, to opet si promaš. Pa da, ali sećaš se, pa dobro, može mene zanimaju. Pa dobra, ajde. I ovaj 50% emisije moje, nisam u tvoje. A ne znam baš. Ali neka mali ne očajava. Sećaš se da je Toma dobio onu Tomovaču video igricu? Da. E, pa sad je dobio i mali. Au. Ti ako misliš da ja nisam spreman za ovo tvoje, za tvoje mučenje ovim zvukovima, razumeš, ti se grnovaraš, naslušao sam se ja svega i svačega. Onaj koji je napravio igricu u kojoj je mali Iole pozitivan lik, ta je popuno promašio temu. Prvo, mali nije nikakav lik, on nema nikakvu harizmu, brate. On nije lik. On nije lik. On je manji od malog. Zato što ja za sve ovo vreme nisam uspio čak ni ljudski da ga zamrzim. Jer znaš da njegovim rukama, razumeš, upravlja Aleksandar Vučić i ti, znaš, ono, ne možeš ni da ishejtuješ ko čovjek, razumeš. I sad je on dobio, te Toma Grobar je ozbiljna njuška u odnosu na malog. Kad gledaš likove iz igrice. Znači, ko je napravio igricu o malom, popuni promašaj. Isto kao i ovi što su napravili igricu pod Mač Bato, totalni fail u ono popu. Ali je Tomovače zato vrhunsko. Tomovače dalje imam na telefonu, igram je često. Super. Evo, došli smo do kraja prvog dela naše emisije, kada eto, konačno možemo da tu podelimo i tu jednu lepu vest, zahvaljujući svima vama. Teodora Ranješić iz Kragujevca putuje u Frankfurt na operaciju. Uspjela je Srbija da sakupi putem SMS-a i dovoljnih priloga 350.000 evra za svega nekoliko dana. Nažalost, mnogima u našoj Srbiji je potrebna pomoć i možda bi trebalo samo da razmislimo kako bi bilo dobro kada bi država lečila decu, a građani SMS-om plaćali političare. Dok se nešto to čudo ne desi. I neće se desiti. Znači, građani, evo, lepo je što smo zastali na sekundi da se obradujemo jednoj uspjeloj emisiji, ali svi znate koliko ima malih Teodora, zato ne postoji nijedan razlog da i ovog petka ili subote, ili kako gledate našu emisiju, ne ukucate Vučiću pederu i pošaljete na 5757, zato što ima dece i u ovom trenutku i nažalost bit će ih dok god i ova država ovakva kakva je, toliko da ćemo mi morati, nećemo stići ne da se radujemo, zato što, znaš, ono, seti se neke dece za koje su se pare skupile, pa su ta deca nažalost preminula i to je bilo pre x godina, tako da to je jedno teško u kome mi živimo i zato sad svi telefone u ruke, SMS po želji na 5757, a mi idemo umeđu vremenu na reklame. Marketing, Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Snoop spray za nos olakšava simptome zapušenog nosa, alergijskog zapaljenja nosne sluznice i sinusitisa. Bez konzervansa. Dugotrajno delovanje do 8 časova. Da nos ponovo diše i miriše. Svako dobro. Hemofarm. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek. Posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Zdravo! Zdravo! Znači, pare sam zaradio velike na emisiji, nevjerovatne, i otvorim ja farmu koza. Nikad jači sir smo napravili, ja odem, prodam sir u samoposluzi. Onaj kaže, treba ti potvrda o kvalitetu. Ja mu dam 100 evra, on kaže, potvrda o kvalitetu, mu dam 200 evra. On kaže, vam potvrda o kvalitetu ti treba, kaže, ide u in vitro. Šefe! Molim! Evo, izvolite, dobrodošli u In Vitro Lab. Ovde ćemo uraditi sve analize koje su vam potrebne i sve rezultate ćete imati već sutra na svoj farmi. Idemo u gepek, po sir. Dogovoreno.
štednjak za sve, za sve kulinarske sne. Snažan i lep, štednjak za sve. Ti si naš štednjak za kuvanje, pečenje, odaj za sve. Kako nam dobro greje sve, greje sve, odaj pa sve. Štednjak za sve, Alfa 55, Alfa Plan. Motorni trimer Stihl. Za vrhunske rezultate uz minimalan napor. Inovativna tehnologija sa tradicijom dugom 90 godina. Stihl. Budi profesionalca u tebi. Najbrži internet bez ograničenja već od 1299 dinara. Na poklon dobijaš Orion TV. Sada i bez ugovorne obaveze. Vitanova i Galeb te vode na more i dele vredne nagrade. Napravi svoj kreativni rad na temu Vitanova u vašoj porodici. Upotpuni ga slikom jednog Vitanova tvrdog keksa i sečenog sa ambalaže, a bar kodove sa dve kutije Vitanova tvrdog keksa i jedne Galeb čokolade od 250 grama i seci i zalepi na poleđinu svog rada. Svoj originalni rad pošalji na adresu Poštanski fah 891 Subotica i osvoji letovanje po izboru za celu porodicu ili jednu od preko 700 vrednih nagrada. I to nije sve. Povodom 100 godina postojanja Pionir nagrađuje sve učesnike konkursa. Više informacija na www.pionir.rs. Pionir. 100 godina činimo svet slađi. Marketing Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Poštovani gledoci, dobrodošli u nastavak emisije Dobar loš zao. Po prvi put na našu veliku sreću, radost i zadovoljstvo imamo priliku da ugostimo gošću u našoj emisiji. Na našu veliku sramotost. Pa možda to. Ali čekali smo da bude... Alerala nas je više puta smo je zvali. Je, ne mogu sad, doću malo posle. Jeste, ali nikog drugog nismo hteli pre Olje. Tako je. Olja, dobroveče, Olja dobrodošla. Olja Bečković. Da, dobroveče, ajmo, dobrodošla u Dobar loš zao. Znači, ono, kako naš premijer voli da kaže, prvi put u novoj istoriji ove emisije ti si prva gošća. Čekaj, svi se, znači ja sam sad zao, šta? Da, ja to onako znao. Evo, mislim, mi, evo, možemo i mi to da budem. Okay, ali, umem i to. Pre nešto više od dve godine u ovom istom studiju smo radili jedan od prvih intervjua koji si ti dala televizijama nakon prestanka Utiska nedelje i pričali smo bukvalno sličnim stvarima o kojima nameravamo da pričamo i večeras. Sloboda medija, položaj novinara, situacija u društvu. Se promenilo nešto za ove dve godine nagore? Pa jeste, da. Promenilo se nagore. To. Našla sam, sad treba da radim za sledeći NIN, treba da radim intervju sa Vladetom Jankovićem. I onda sam sad malo to gledala šta je on pričao. Onda sam našla intervju koji je 2014. on dao za Vreme. I stvarno kao gledaš i misliš, pa da li je ovo moguće? Znači, naslov je nikad nije bilo gore, ovo je strašno, ovo je ponižavajuće, skandal u medijima. Znači, bukvalno sve, ne znam ni što pričam sa čovekom kad bismo mogli to lepo da se samo prepišemo iz vremena i stavimo. A šta je to u stvari danas najgore? Pa bespomoćnost i sve veća svest da neće biti ništa bolje. I to otkriće da može gore. A mislio si da ne može gore. Mislio si to kao... To je to. Olja, kako ti se čine prethodni predsjednički izbori koji su prošli? Ti si vodila jednu fenomenalnu meni makar debatu u Domu omladine sa nekoliko predsjedničkih kandidata, to jest njihovim predstavnicima. Što je bilo zanimljivo, ovi najjači predsjednički kandidati nisu poslali svoje predstavnike, to su bili Jeremić, ispostavilo se nije najjači, Beli bio jači od njega, ali Janković i Vučić nisu postali. Zanima me tvoje privatno mišljenje o tim izborima, kako su prošli, šta se desilo? Ne, evo, ajde da budemo pošteni. Znači, to je bilo, tog istog dana je bio miting Saše Jankovića. Aha. Znači, to je, mi smo imali tu tribinu u 7, on je imao miting 500 metara odatle. I trebao je da dođe akademik Vitorović, ali se prosto poklopilo to vreme. A Vuk Jeremić, ne mogu da se setim to šta je bio njegov razlog. Ali eto, na primjer, to bi moglo, znaš, svi su poslali nekog. A Vuk Jeremić je bio u toj poziciji, a koga da pošalje Vuk Jeremić?
Velju Ilić. Znaš šta je zanimljivo? A, pa može i da ga pošalje kod mene nikako. A ko da primi Velju Ilić? Ne sjećaš se šta je bilo sa Vukom Jeremićem, zašto je otkazao? Šta je bio razlog Aleksandra Vučića da ne dođe na tu tribinu? Mislim da ga niko nije zvao. Niko nije zvao. A nekako je slična stvar kao i sa Veljom. To. Teško je zamislivo da smo na istom mestu. To. I Velja i ja, i Vučić i ja. Dođe na isto. Ali pravo ti kažem, ja sam već i zaboravio da su bili ti predsjednički izbori. I nešto mi je pre neki dan sad mislim o tome kako su u stvari predsjednički izbori su nas dotukli u ovom istom smislu u kome govorim za medije. Nekako mi je definitivno jasno da je to sve njihova stvar. I da to više s nama nikakve veze nema. I sad kao bi ti trebao da razmišljaš o tome ko će biti premijer, a iskreno rečeno baš te briga ko će biti premijer. Kakva je razlika? I onda treba da se kao sekiraš da li je Zoran Babić imenovan za ne znam šta, direktora koridora ili nije. Pa što da ne bude? Pa treba da se nerviraš oko toga što je Vučić izjavio da će se Gašić svakako naći na nekoj važnoj funkciji. I onda stvarno misliš, ma ne, ali stvarno je tako i ajde da se povučemo sa strane i da gledamo svoje posla, ako ga imamo, a oni nek se igraju te igre. To je stvarno njihova stvar. I Babić, i premijer, i ko je predsjednik, kakve to ima veze. Kao i ovo što ste pomenuli malopre, kao i ti si nešto rekao da evo kao to neće mali još dugo imati vremena. Malo sutra neće imati još dugo vremena. Dakle, to je potpuno isti sistem kao što nam je pre godinu dana premijer rekao nesumnjivo je ono, dokazano da iza rušenja u Savamali stoje visoki gradski funkcioneri, odnosno kompletni idioti. Prošlo je godinu dana, nismo, ne znamo šta je to nesumnjivo dokazano i gde je to bilo nesumnjivo dokazano, ali on je time bukvalno tu stvar stavio ad acta na godinu dana. Dakle, ja mislim da je ovo sad isto. On je izjavom neće Siniša Mali još dugo biti gradonačelnik stavio tu priču ad acta. Naravno da će ovaj biti i ono, i kao što Marko kaže, bit će sve dok ne budu izbori za gradonačelnika. I kao što je, to je prosto stvarno, osim što ćeš ovako da mlatiš praznu slamu, ti ne možeš tu ništa da uradiš. To je jedan ono, sve uvežbaniji sistem gde će premijer da stavlja tačku. Znači, onog momenta kad premijer kaže da Siniša Mali neće još dugo biti premijer, ali ne zato što je kompletni idiot, ni ne zbog ono, Save Male, nego naprotiv, zato što je potpuno genijalno radio, ali nemoguće dalje raditi zbog strašne kampanje. Kad je delo Siniše Malog okvalifikovao premijer kao strašnu kampanju, to je ujedno poruka i tužilaštvu da nema nikakvog razloga da se bavi ni izjavama Marije Mali, ni brojem nekretnina, ni važnim izjavama o poreklu para, ni 60.000 dolara koje mu je pozajmio ortak da školuje decu, ni 30.000 evra koje mu je pozajmio Ćale da plaće kiriju. Gotovo, zato što je premijer poručio i tužilaštvu, kao i u slučaju Sava Male, za ovo se zove strašna kampanja. Tačka. To ti je Marko ono, pa on bi mogao to da primeni na sebe i protiv njega se po njegovim rečima vodi najprljavija kampanja za njega, pa ne odustaje. Što se seti, bukvalno sada kada si gostovalo kod mene u ovoj prethodnoj emisiji, da sad ne reklamiramo bez veze, ali i tad smo pričali da će da se priča da će Vučić da pusti Malog niz vodu. To je bio oktobar 2015. E pa dobro, evo vidiš što sad, utoliko smo napredali zato što sad znamo da ga neće pustiti niz vodu. I možemo da imamo igricu. I videla sam, bio preki dan je bio intervju za prvu televiziju sa premijerom i onda je premijer u nekom trenutku nešto kao šarmantno izgovorio, evo Siniša Mali ovih dana uči kineski. Tako da nešto... Sarmantan je, nasmejali smo se tom fazonu. Šta znači to? Ona neka srećna vremena kad odeš pod led, nemate.
A ovaj samo postavlja na rezervnu klupu. To znači smo svi pod ledom. Da, da. Znaš, pa onda i onda ih izlači ovako i stavlja. Ali sad Gašiću ti malo da budeš šef bezbednostnih snaga. Juče sam slušala na radiju vesti u kojima je nešto govorio Andrej Mladenović koji se pominjao kao taj neki vršilac dužnosti dok mali uči intenzivno kineski. I onda je Andrej Mladenović nešto govorio kao taj budući kandidat za VD gradonačelnika i čovjek je 12 puta u roku od minut rekao Beograd. I eto, Beograd i u Beogradu ćemo mi. I onda sam ja pomislio, recimo, da li je dozvoljeno reći da stvarno nema smisla gradonačelnik Beograda bude čovjek koji ne zna kako se kaže Beograd. Jer bi to trebalo da bude minimalna stvar kao to. Je li Beograd ili Beograd? Možda se druži s nekim lošim društvom, pa naučio drugu pogrešno u šlom uvu. Znaš šta? Zato ovo Beograd, razumiješ? To je okej. To je Beograd. To je okej, ali onda nek ne bude gradonačelnik Beograda. Pa odnosno, nek bude gradonačelnik Beograda, a za Beograd nek ostavi neku normalnu. Neku normalnu. Vučić. Pa gde ne? Fali kadrova je. Pa fali ono, ko će ako ne, onda bude kandidat za gradonačelnika. Ali Olja, znači završili su se ti izbori. Za neka od nas je bilo razočaranje to kako su se, evo za mene konkretno, kako su se predsjednički kandidati poneli i prema izbornim pravilima i prema izbornoj krađi koje je bilo, ali onda se desilo nešto što se zvalo protest protiv diktature i trajalo je jedno izvesno vreme, čak formalno mislim da i dalje traje u nekom obliku. Mm-hmm. Kako ti je to izgledalo, makar u onom prvom talasu kada je odjednom krenulo svima da se dešava? Jer ja, eto, nešto, ja sam se setila, pošto kao što nam je predočio to poslanik Martinović u Skupštini, na tim protestima bilo i moje dete, znaš, tako da, da sam ja... Sa slikom, moram. Aplauz za tvoje dete. Dobro dete, dobro dete, jesu. Dakle, ja sam bila užasno ponosna na tu stvar, ali to je recimo bio razlog da ja ostanem kod kuće, znaš. Jer sam, i strašno mi se vratio taj moment kad smo mi izlazili na ulicu i to je bio taj, prvi put je bio taj 9. mart i sećam se kako smo mi izlazili na ulicu i kako je došla jedna noć koja je bila ne znam koja veče, drugo ili treće ili ne znam koje, kad je dal Vuk Drašković, dal neko je sa Bine govorio evo, ne znam, mi smo ovde dok akademici sede u svojim foteljama i bade mantilima. I ja sam, tad nije bilo mobilnih telefona, ja sam otišla kod nekog druga, kod Žike Todorovića koji je stanovao na trgu Marksa i Engelsa i kod njegove mame Snežane i onda smo to se dočekali telefona. Ja sam zvala Ćaleta, to je bilo na primjeru 11 uveče, on je tada živeo na Konjerniku i ja sam rekla, on to, tata, mislim da je ovo moment. I ja mislim da je prošlo pola sata kad sam videla kako stižu tamo od Londona to ono, tata, Palavestra, još par tih akademika, pisaca i prosto sam se nadala da će ovog puta da se desi taj moment, da ćemo znati koji je to trenutak kad će ili to pozvati Luka, mama, ovo je taj moment i da ću sama osjetiti. Prosto mi se čini da to treba da bude njihova stvar u kojoj ćemo se mi priključiti kad postane dovoljno jasno šta oni hoće. Ovde se nije desilo da smo videli šta oni hoće. Mogli smo da vidimo posle dva dana. To je isto dosta porazna situacija da sam ja svaki dan gledala direktan prenos na Kuriru. To je ipak onako grozno. Ali jesam, da. Kurir ozbiljno videoprodukciju postaje. I onda sam to stvarno videla treći dan. To kao kako je onaj transparent napred na kome piše borba protiv diktature i onda gledaš ovu ekipicu, verovatno ovih skojevaca levih skojevaca. Onda ti vidiš kao to, kako odjednom se tu uguravaju neki likovi i kako taj transparent izgleda da postaje pozadina nečega što, ne znam, nećemo kapitalizam i nemam pojma. Kao. Tako da mi se čini da je zapravo iz dana u dan se svet koji je znao zašto je tu povlačio, a da su ostali ovi koji ne znaju zašto su tu i oni su i dalje na ulici. Ili su se oni tek povukli sami od sebe, pošto mislim da je valjda kod protesta, složit ćemo se, valjda da je kod protesta protiv diktature valjda zajednički cilj
diktatura, znači srušiti diktaturu, a ne da se ruši kapitalizam ili da nismo mi valjda pozvani da rušimo kapitalizam. To je to kad govorimo o medijima. To je isto užasna jedna podmuklost, kao, zato što ta deca nisu imala prilike gde će da izgovore da nije tačno da mi ti lansiraš svaki dan nekakvi razni Martinović ili ne znam šta, kao jesu oni siromašni, recite mi, jesu gladni, pa nije to uopšte tema. Nije tema da su gladni, osnovno otkud ti znaš da su gladni ili nisu gladni, a drugo nije tema je bila diktatura, tema je bio način, nije bilo to što oni govore, njima se ne dopada narod, oni su sad demonstriraju protiv volje naroda, protiv svog naroda, nije tačno, oni demonstriraju protiv načina kako su sprovedeni ti izbori. I to nema nikakve veze da li si gladan i to nisu bili nikakvi socijalni protesti, nego su to bili to, ano, civilizacijski protesti. A da li možemo mi sa ovog mesta da onako razmislimo? Uvatimo da, za ruke pa zamolimo mlade. Ma ne samo to, nego sljedećem krugu to malo pametnije. Da li se vidi negde taj kraj ovog besmisla? Pa ja ti predlažem da pitaš nekog ko će ti reći vidi se. Znaš, pa to, jer za potrebe emisije tako, a nisam ti dobar sagovornik pod, za to. Pod ovim sam utiskom što si pričala o vladeti, mi bi ladno mogli da dovodimo gosta koji su pre dve godine govorili u tvojim nekim drugim emisijama, isto to priča. To već i radimo. Da, ali ono što je fascinantno, što je u odnosu na te dve godine unazad, sjeća se da smo se svi snebivali sa tom pojavom tih konferencija za štampu koje se prekidaju. To je sad postala svakodnevna praksa. Mm-hmm. Ranije smo imali ponekad, ali sada svaki dan. To su non stop budu direktni, prekidaju se programi i tako dalje. I koliko je opasna ta veza, ta sprega kontrole medija i stalnog pojavljivanja u javnosti za taj kraj koji se ne naziva. Pa, znaš šta, ona je recimo da je opasna što se tiče naše generacije, u tom smislu što se ti... Ja sam jako dugo tvrdila da čovek ne sme i nema pravo da govori to ja ne gledam televiziju, ja ne gledam Pink, ja ne gledam Happy i da kad sebi obezbediš taj luksus da ti to ne gledaš, da ti u stvari predstavu nemaš gde živiš i da onda tako govoriš pa dobro šta se toliko fiksira na Vučića. A kad bi te naterala da gledaš dva dana, onda bi videla, ne, nisam ja na njega, on se fokusirao na mene i na tebe i na svakog, ono na svetu se fokusirao. A sad mislim suprotno. Sad stvarno mislim, i to je ono što je opasno, ja sam se sad potpuno složila sa tom situacijom da ne rizikujem da to palim. Da ga ne puštam u kuću. To. I to je prosto si se ti naviku, da to je to, ti gledaš vesti i stvarno onako kao neko dete postaneš nešto. Jer ima ovo negde u svetu. Znaš, ti gledaš vesti i ti stvarno misliš, pa dobro, dajte mi jedan dan da ne počinju vesti sa premijer Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić, svaka vest. Ne prva vest, nego prvih 15 vesti na svim vestima, na svim televizijama, prve 15 vesti počinju sa premijer i Aleksandar Vučić. Sad će stvarno se to promeniti, sad će predsednik Aleksandar Vučić. Sad će biti predsednik. Sad će predsednik Aleksandar Vučić, promenit će se malo, bit će zanimljivo. A Mukin sa mnogo radi. Dakle, stigli smo u stvari do medija. Ovde svo troje smo neko više, neko manje iskusan u medijskom poslu. I mediji su nam dakle preostali i bili i ostali zapravo jedino sredstvo osim eto nekog uličnog organizovanja za borbu protiv ovakve vlasti. Šta je ostalo zapravo od medija? Jesu li se oni zapravo prelili svi na internet ili kako ti se čini ta situacija? Pa znaš, to je sad ta zamka što ćeš ti stvarno da slušaš kako možete da govorite o tome da je cenzura, kako cenzura kad ima danas. Kako cenzura kad ima N1 ili NIN ili Vreme ili Nedeljnik. I to sa stvarnošću nema nikakve veze da to sve postoji, ali zato ima, zato što je jasno da to nema nikakav uticaj. Da prosto nemaju ljudi 200 dinara da kupe Nedeljnik, nemaju. A Nedeljnici opet da bi ih neko kupio i da bi imali od čega da ono, jedu pola dana, pošto su im plate tolike, ne mogu da ti stave na internet. Nego moraju da te natraju da kupiš. Tako da
se meni prosto čini da, da se mediji ono, koprcaju, da služe na neki način kao dokaz da nije to diktatura i nije to cenzura, sve možeš da kažeš, da oni mogu da prave izložbe necenzurisane laži, a da pritom to ne dopire nigde. I ti si bila eksponat na toj izložbi? Ja sam bila eksponat i to je stvarno bilo jedno užasno uzbudljivo. Pozvala sam sina da ide sa mnom. Evo, a ti znači, si išla? Da, ja sam prvi dan otišla kad sam videla da se to otvore. Ja sam to rekla, ok, ja idem, ali eto. Dakle, ja sam se prvi put uplašila. Ja nisam smela da odem tamo sam. Ja sam stvarno to pozvala Luku da ide sa mnom. Stvarno, visoki. Kao, i nekako kao, ajde, kao... Ako čuči ja bulim tu negde sa motkom... Ne, ja stvarno me pitao, kao, to čekaj, kao, to je... Jasno mi je bilo što ga zovem i onda je odlučio da krene sa mnom. Ti stvarno ulaziš tamo i onda na nekom monitoru kako smo ušli, ja vidim to sebe, to kod Danice Vučenić. To je na televizoru, ide i onda gledaš te ljude koji su tamo, to ti zaposleni, koji te stvarno isto malo gledaju, oni nisu dobili instrukciju šta da rade u tom slučaju. Ako dođu eksponati. Ali onda si, pa i to jeste bilo penano. Ako ožive eksponati, šta raditi? Na kraju se to stvarno i desi. Mi smo tamo u roku od 15 minuta sreli 50 eksponata. Znači, na tu izložbu nije došao niko osim eksponata. I to se pretvorilo u to, kao da se snikamo kao pored i da ostanemo upisani u večnost, pošto je stvarno i to nije ništa originalno, ali stvarno je užasno sramota da ne budeš. Ko nije bio na taj izložbi, ne zna što je živeo. Ja samo bio u obliku eksponata. Ne, ko nije bio eksponat. Ali jedna stvar je isto jako... Ajde, nešto. Htio sam da... Nema, mislim, pričamo o medijima. Sloboda govora, jel? Kako ti se čini izjava novog predsjednika Udruženja novinara Srbije, Vladimira Radomirovića, da je... Jeste član nekog udruženja? Ja mislim da jesam NUNS-a. Mislim da je ova moja produkcijska grupa Mreža, da smo mi kolektivni članovi NUNS-a. Kolektivni, On je izjavio pre neki dan i vidim sada iz dana u dan ponavlja, bio je juče ujutru i na Pinku, da je situacija za medije gora bila za vreme Tadića nego sada za vreme... A koji ti je Kulačine taj? On je glavni odgovorni urednik Pištaljke, bio je novinar Politike, izabran je sada na Skupštini UNS-a za predsjednik umjesto Ljiljane Smajlović. I to je ona naša kletva. Kad god misliš da nema gori, doće. Izgleda, znači, stvarno ne mogu da... Da, to ću ja da intervenišem, ne slažem se. Ne, ne slažem se. Znaš šta, meni je taj to super kao taj nastup Predomirovića i on je pre svega super zato što nikad u životu to nisam vidio Jugoslava da se iznervirao. I to mi je bilo potpuno fenomenalno da jednom vidim Jugoslava da izađe iz sebe. A ta priča, to ono, nije, ono, bilo je gore u vrijeme Tadića. Meni je to ono, stvarno potpuno neshvatljivo da se neko usuđuje to govori, jer to je potpuno isto što govore oni, to je potpuno isto što govori Vučić dnevno i cela ta ekipica oko njega kao to nešto, kad ste vi smeli, nekom pređu na štampu kada ulazi u obračune sa tim novim, pa kao kad ste vi smeli nekog u vreme demokrata išta da pitate, kad ste vi mogli, evo ja dolazim svuda, kad je bila neka televizija, skoro je, da, ovaj genij, ovaj Dejan Vuk Stanković, on je skoro to pričao na studiju, kako to stvarno, sad prvi put, ali kao ona pritom, ona to sedi kao, sedi na studiju, be neka nevjerovatna ekipa, kao to šest ljudi, gde ti je potpuno sve jedno ko govori, ali oni su, koliko ih je bilo, četvoro, neka stvarno neviđena ekipica, koju naravno svi, kao što je na studiju B pravilo, svi misli isto, ali ta njihova bitka, znači ti sad kad uđeš i kad ne znaš ono šta je to, ti ne znaš su to sad Dejan Vuk Stanković, ta novinarka Ivana Vučićević, ne znam sad koga tu još ima, i onda su oni... jedan preko drugog govore.
I galame kao to. Galame, misliš da se oni nešto šibaju. Međutim, ne, oni se utrkuju, i Maja Gojković, da. Oni se utrkuju ko će da se preporuči Vučiću koga je najviše branio. I onda tako, i ne zna se ko govori više neistina. I onda dok Maja Gojković to stvarno izmišlja bezočno, kao da smo svi mrtvi, kao da niko nije gledao taj prenos Skupštine od juče. Izmišlja kao ona zašto je prekinula ovog poslanika Nikolić lupeta, a Dejan Vuk Stanković preko nje govori, evo, nikada nije bilo moguće ni jedna emisija u kojoj su u vreme demokrata bilo različitih mišljenja. I sad ti stvarno misliš, pa znam, ali kako to? Pa imate društvene mreže, pa imate YouTube, pa ukuce stvarno Utisak nedelje, pa ukuce je to 2008, 2005, 2010, 2011, 2012. Ja sam to uradila, to plano, da htela sam samo... Znači, Vučić je gostovao u to što tvrde da je najmračniji period Borisa Tadića od 2008. do 2012. Vučić je gostovao u Utisku, na primjer, 15 puta. Onda sam našla dve emisije koje su mi potpuno fenomenalne. Recimo, gde Srbijanka Turajlić, to je, ne znam, tako, 2010. Srbijanka Turajlić i Jelena Trivan, koja je u tom trenutku to portparol Demokratske stranke, i Srbijanka koja 9 minuta ne može da se zaustavi, nego drži predavanje o tome kako je Demokratska stranka najužasnija stranka i najgora vlast koja je ikada postojala i ova žena koja ne može da dođe do reči. A onda Vesna Pešić sa Vučićem u emisiji 2012. godine u momentu kad je smenjen ovaj direktor Narodne biblioteke, upravnik ovaj Ugričić. Znači, Vesna Pešić i Vučić terciraju jedan drugom da je Tadić ono Hitler nad Hitlerima i da to nije nikada niko radio. I sad mi ti govoriš da toga nije bilo, ali moj zaključak je da stvarno, u stvari, da to što oni govore kao to sve započeo Boris Tadić, a ovi su kao to ono, razvili i doveli do savršenstva. Da je Boris Tadić, ja mislim da se druga stvar desila, da je Vučić ukapirao da je zbog toga Tadić izgubio vlast. Jer Tadić se setio da zabrani... Pa Tadić se setio da zabrani Utisak nedelje, Tadić bi bio na vlasti dan danas. A kad kažem da zabrani Utisak nedelje, ne govorim u smislu da Utisak nedelje podrazumevo i postojanje Kažiprsta i Danice Vučinić i Radija, Ljubice Gojgić i Radije B92 i pravog normalnog studija B u nekom trenutku. Dakle, to 200 stvari. Znači, ne, Tadić je koštalo što je to ono, verovao u demokratsku tekovinu slobodnih medija koje je naravno pokušavao da guši kao što svaka vas pokuša, ali ih nije to bacao kroz prozor. Da li ti se čini da su novinari pod ovom vlašću, i neću preterivati, kad to kažem, bukvalno osuđeni na smrt? Ne moraš da ih ucmekaš iz pištolja, niti snajpera, niti da ih izbatinaš, ali ovakav stepen cenzure gde ti se bukvalno zabrani da živiš ako ćeš da se baviš slobodnim, dakle, novinarstvom ili istraživačkim, apsolutno da izgovaraš ono što misliš, to nas je dovelo do... Da li se osjećaš kao ugrožena vrsta? Znaš kako, mene sramota da to priznam. Znaš, i mnogo je to ponižavajuće. To sad ti kao gledaš i misliš kao čekaj, kao ko je došao meni glave, u najbukvalnijem smislu te reči, kao ko je meni došao glave, Aleksandar Vučić, Nebojša Stefanović, pa čoveče, pa ti onda služiš direktno za prezir ono, svojim precima i potomcima. Kao, kako si to dozvolio? Da, dozvolili smo. Dozvolili smo i to je to. To je to i ja tačno zamišljam da i u tom smislu, ma ne, nije Vučić ona poželeo da kontroliše medije. Ja mislim da je u to, sve to što on govori, to lična mržnja i tako dalje, on je stvarno primjer te rečenice kad govoriš o drugima, govoriš o sebi. Ne, on lično mrzi, on se lično obračunavao sa pojedinim ljudima koji su igrom slučaju medijima, pa posredno se tako obračunao sa medijima. Ja sam uverena da je to stvarno, ja mogu da ga zamislim kako je to, kako je rekao, ma, molit ćeš me da ti dam pače leba.
morit ćeš. A što to kad je? I da nas on stvarno to dovodi do toga, pa i tebe, i ti, ti, ono, doći ćemo da kažemo, kaži šta treba da radim. Kaži, evo, nemam šta da jedem više, kaži šta treba da radimo da nam daš kiflu. Može da prekriče. Da ti se činilo možda u jednom trenutku da ti je Vučić nudio ne baš kiflu, nego možda burek s mesom, da je možda u jednom trenutku hteo ne da budeš na njegovoj strani, nego da bukvalno bude on neki deo ekipe. Ima nekih tipova za koje si mislio da su deo ekipe, uzdržao sam se, nisam opsuo. Tasovac mi je pao na pamet. Misliš da je deo ekipe, Tasovac, svi se setite Tasovca od pre i kroz mašinu Vučić, Tasovac posle. Da li ti se činilo da je Vučić poželeo da evo može Utisak nedelje, mislim sad idemo stvarno ono u maštu, ali da li ti se to činilo pa da on ako bude happy što je napravio jedan deal kakve god vrste sa Oljom Bećković, da te ostavi, a da ti baš ono ne roštiljaš njega i sve snage. Tu sam u ovoj istrazi to Utisak nedelje sam naišla na neki, to je sad isto nekakva, to ne znam koja godina, neka 2012. ili tako već. U svakom slučaju su gosti Čanak i Vučić. I ja sa njima razgovaram nešto na temu toga kako dižu rejtinge. Pitam Čanka šta mu je trebao spot sa Karleušom i šta mu je trebao da učestvuje u Velikom bratu. Da, u Velikom bratu je on učestvao. On priča, normalno odgovara na ta pitanja šta mu je trebao i zašto mu je trebao. Ja se okrećem prema ovom i kažem to, dobro, pretpostavljam da su ti isti razlozi rejtinga i vaše učešće u emisiji Ples do snova i vaše gostovanje u magazinu In sa ćerkom. On istog trenutka počne govori sve ovo što slušamo danas. Mislim, to, da li biste se vi ikada u životu usudili da nekog od ovih vaših pitate nešto slično, vi nikada ove vaše kad one dođu... Diagnoza, ja govorim, okej, dobro, ali evo vidite kako Čanak lepo odgovorio. To vas pitam, jeste bili u Plesu za snove ili niste bili u Plesu za snove? Ne, da li vi nikada niste ovo? Onda ja kažem, važi to. Pitaću i njih kad vi budete na vlasti, pošto sam ja čuveni poltron, ja samo to nikad ne diram vlast, tako da kad vi dođete na vlast, ja ću da propitujem demokrate, a on meni na to odgovara i to je mnogo lepo za budućnost. On kaže, kad ja dođem na vlast, vi ćete raditi na RTS-u. A kako je bilo? Ispostavilo se da mu uopšte dok je na vlasti ne radi ni RTS, a Utisak nedelje je poslednje što mu treba. Ono je bilo simpatično. A čekaj, nešto, neću, gošća nam je pala malo u bedak, ipak je činjenično stanje da smo mi ovde i pričamo što god nam pade na pamet na RTV Šabac, pa dokle potrebamo. I ja mislim da bi Olja Bećković vjerojatno više od svega na svetu volela da radi Utisak nedelje. Je tako? Ne više, od svega na svetu bi dobro, volela. Dobro, mislim, u profesionalnom smislu, ajde, nisam mislio sad ono Tropska ostrava. Mir u svetu i popunjene rupe u ozonskom omotaču. Znači, okej, nema me baš toliko držati. Ne, u profesionalno. Ne bi volela radiš Utisak nedelje. Mislim kao profesionalno, ono, ne sad kao, dajte mi kiflu, radim Utisak nedelje. Nego, neću da kažem ni njima, kao neću sad ja kažem, ja bih volao oni da kažem u cvrce. Ja bih voleo, znači, slušajte, moramo nekako to da smislim. Ne, možda je bolje da ja kažem da ne bih voleo, znaš, pa da me kazni da mi daje. I onda kaže, evo ti emisije. Ali zamisli Marko, koji bi se sve ministri u budućnosti javili da kažu šta im je Utisak, poput Nebojše iz Beograda. Zato im i ne treba Utisak nedelje. Zamisli tu menažeriju, brate, koja bi morala da zove. Zamisli koliko sada bi bilo tih Nebojše iz Beograda. Zamisli Zorana Babića u emisiji. A si ga nisi stigla do njega? Nije dobacila. Ne, zvala sam ga, sigurno. Jesam. To mani to bilo. Sećam se da je stvarno stalno bio na putu. I da se to baš ono bilo nešto prelomilo sa onim kad je ovaj tražio nešto... Eto, dakle, ti koridori njemu u glavi. Ali to je užasno zanimljivo. To je užasno zanimljivo kako to više... Ne postoji, dakle, jedan ministar koji sme da meni daje intervju za njim. To je apsolutno nije moguće. I sad ima ona jedna nova ministarka koja ima taj imidž da... Njoj on ne može ništa da kaže i ona je tako kao to primer
Ko je to ministar? To je buduća premijerka. Urbane... Brnabićka. Brnabićka. Ja, priča o Brnabićki ili o Mihajlovićki? Jedna ministarka. Jedna ministarka. Mora da je Brnabićka. I ono, ja sam mislila, na primjer, da ta jedna ne mora da pita. Naravno da su mi rekli kao to, ne, mi ono, ne, kao to ne moramo mi da pitamo, ali morate da sačekate taj odgovor jedno 40 sati. Dok mi ne pitamo... I onda, pošto nisu pitani, onda su mi rekli da nekom drugom prilikom, u nekom drugom životu. A to, ali, to, šta je to pitanje? Da li oni sami to iz... Ne, garantujem. Ono, ili im neko kaže. Mislim, ne samo što garantujem, nego znam. Znam da moraju da pitaju i da to traje, dakle, ne kažem za ovo ministarku ne znam, za drugi ministar znam, da oni bukvalno ne mogu da ti daju taj odgovor dok ne pitaju njega. A pritom, pošto Saruman. Se ne usuđuju da njega okrenu baš ono kao kad im padne na pamet, onda dok ga ne sretnu i dok im on, znaš, ono, dignu ruku, pa kad on kaže... Šefe, aj, mogu kod dolje, ne. Pa, Saruman, pa, normalno mi kvaku. Lomi kvaku. Ovaj, jel bismo mi primili, to jest pozvali u emisiju Aleksandra Vučića? Što ne? Prvi. Alek, mali Alek. Prvi. Dođi ako smeš. Prvi. Olja, stižemo, ćemo sada se zahvalimo gošću, pa, ili ćemo na samom kraju. Htio sam da kažem da je odlična, da je stvarno fenomenalna privilegija. Marko i ja, kad smo se spremali za ovu emisiju, mi smo shvatili da smo, verovatno retki novinari koji su imali prilike dva puta da te ugoste u studiju, je li tako? Pa, na mišiće je bilo, ali uspjelo nam je. Dva puta, ali drugi put smo obojice morali pa, budemo u studiju. Pa da, to je to. Druga stvar. Mali, da vaša nedelja i vašu sreću. Pa, dobro. Ok. I ono što je, pored toga što je Olja dobila vredno priznanje Francuske legije časti, ona je i počasni građanin grada Šapca, prvi dobitnik ključeva grada Šapca, tako da, da je, sećam se tom prilikom, je rekla... Tako da je kod kuće. Pa da, ali znaš kako je bilo to, stvarno si dan danas pamtim kada je Olja rekla, eto, šta se desi, neko vam oduzme emisiju, a vi dobijete ceo grad. Jeste. Tako da, nama je jako drago zbog te nagrade. I... Tako da, hvala ti, Olja, evo ruka. Obećavamo, nećemo treći put zvati. Treći put, treća sreća. Ako baš ne bude, baš ne nešto... Ovaj, kako si kukavica? Ne, smeto kako se... Ne, zbog, ne, pa, ne, nego ne. Da ne maltretiramo ženu. I ovo smo izmaltretirali. Mi za razliku od utiska nedelje na kraju ne proglašavamo šta je utisak nedelje, nego imamo svoju rubriku Isterlix. A Isterlix je rubrika u kojoj nama naši mi zovemo to gerila naša koja nas prati i šalje zanimljive materijale, dokumente. Iz Kraljeva nam je stigao dokument načelnika finansijske službe tamo u Kraljevu, gde je za potrebe besplatnog koncerta AC Lukasa 19. maja u hali u Kraljevu potrebno da se iz budžetske rezerve izdvoji 1.250.000 dinara za besplatan koncert, da se izdvoji, znači 10.000 evra, za ozvučenje, razglas, obezbeđenje i binu. Tako da, eto... Odlična raspodela budžetskih sredstava. Bravo za Kraljevo. Da Bog da vam pala kiša na koncert. A ne, u sali. Da Bog da vam prokišnjavala hala, pa niste na vreme budžetska sredstva izabrali. Ne bi se ja kačila za acu. dragi Marko gledalci, odjavljam. Dragi gledalci, ovo je bio Nenad Kulači, Marko Vidojković i naša gošća Olja Pećković. Gledajte nas i sledećeg petka i vikenda putem RTV Šavca i svih ostalih mogućih sredstava informisanja, mislim pre svega na internet. Dobro loš zao. Pa, pa. Načunite uši, u najavi je pobeda kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda što veličaju lovu. Koja je prokleta, klinci što se lože na prijape bolida. Koji u isto vreme ne moš hoda i da priča sistem vrednosti ništa. Kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa. Oči se pokazuju, ko je veći divljak. U kolektivnoj svesti su našli sebi izlaz. Jer kao individua, svaki je ništa, demonstriraju silu. Bez nekog višeg cilja, zajebu se u najavi, pa i za rečetki se gilja. Al deca nisu kriva, učena su pogrešno. Pa ga je mrđu, što je neko davno posejo. Da li je to potrebno, jer tome nema kraja. Moraju da skontaju, da pokidaju lanac. Da nađu viši nivo, i manu se sranja. Jer za bolje sutra, mora radiš danas. I'm the next best to reach you. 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 I'm the next best to reach you.